malo gledamo film, malo da bude kao još vama ti kao okej, znaš. Evo, ovo ti šalu? Još jepaš? Ne znam. Čekaj da mu razumijeno. Opa. Op, čekaj Google. Opa, va. Opa. Zimi ovo. A? Gdje snimi ti? Snimio. Ej, nisam da kužim sve. Jesi. Misliš? Jesi. Ja znam. Možda se sada... A, jes, da. Čekaj, žućemo še, čekaj. A, jes. E, ja baš, neću da panem. A ko da se ti čuvar, ja neko treba vrati, rekli. Jesenski. Thank you.